Zapamtite, ovo vam je najbitnija poruka. Znači da kroz svoj život, lični, porodični, poslovni, društveni, bilo koji, ako naučite to, da pokrećete mozak za svaku stvar koja se od vas traži, koja vam se nameće, bilo se ono tiče posla, bilo se ono tiče dnevnog života, bilo se tiče od toga da nešto prihvatite kao praksu, znači svaku stvar ne prihvatajte je po inerciji, a ako prihvatite ono, radim zato što svi rade, kraj, vi ste ovce. Znači ne postoji nešto se radi zato što, pa kaže svi tako, kraj, to kad čujem ja se ja hoću se šlogiram. Znači pa kao svi tako. Znači, to nema nikakve veze, znači svi nek su krenuli, ja onda kažem, tako sam, i to je bio neki moj stav od djetinjstva. Zašto bih ja morao kao svi? Šta to znači? Znači to pokušajte, da pored svog obrazovanja formalno u kome se penjete, pokušajte tu metodologiju mišljenja da usvojite, da etablirate kod sebe. Da mislite, da imate kritički stav,